I od onog trenutka kada je država nekako jasno rešila da se obračuna sa organizovanim kriminalom, stolice na tribinama fudbalskih stadiona, pojedini pripadnici navijačkih grupa zamenili su optuženičkim klupama. I umesto da broje pobede svojih timova, mnogi će brojati zatvorske dane za krivična dela koje su počinili. Jedan od njih je i Damjan Šobić, vođa Alcatraza. Osuđen je na 1 godinu i 5 meseci zbog nelegalnog posjedovanja pištolja, municije i eksplozivnih naprava pronađenih u stanu gde je boravio. E, o tome i ostalim vestima iz Crne hronike i toj granici između navijača i kriminalaca razgovaramo sa Mladenom Radulovićem. On je urednik portala kurir.rs i Božidarom Spasićem, bivšim operativcem državne bezbednosti. Dobrodošli. Hvala vam što ste u Uranku. I juče nekako mi se čini da smo imali još jedan incident u nizu koji ima sad veze, tako su barem mediji povezali ovaj incident od juče sa navijačima. Centar Beograda, Knez Mihajlova, više osoba postavilo je i zapalilo baklje i dimne bombe, što je izazvalo u jednom momentu onako strah i paniku i krenuli su da se dele video snimci slučajnih prolaznika, prvo po društvenim mrežama i kasnije po portalima. Policija je privela 3 osobe i sumnja se da je reč o navijačkoj grupi Crvene zvezde, a pretpostavlja se u stvari da je to bila uvertira za večiti derbi koji se igra sutra. E sad, da li je ovo adekvatan način da se pravi uvertira za sportski događaj? Dakle, ili ovo neka poruka koju vi znate da pročitate za razliku od običnih građana? Kada reč ovde su vratno spojene 2 poruke u jednoj toj akciji navijača, pre svega povod za taj protest bila je sramotna i skandalozna odluka premijera Crne Gore Zdravka Krivokapića, koji je rešio da smeni ministra Leposavića, koji je izjavio da se u Srebrenici nije dogodio genocid. Tako da smo juče imali proteste ne samo u Beogradu, već i na ulicama Podgorice. Veliki broj građana izašao da izrazi neslaganje sa tom jednom odlukom. Imamo najavu vrha Demokratskog fronta da neće biti, da to neće dozvoliti takvu jednu smenu, da će se pobuniti po svaku cenu. Tako da imamo, bit ćemo narednih nekoliko dana imaći veoma turbulentnu situaciju u Crnoj Gori. Čak može, recimo, ukoliko se svako istraje na svome, možemo čak imati i krizu u vlade već posle nekoliko meseci od formiranja. Dobro, i hoćete da kažete da ono što se desilo u Knez Mihajlovoj juče ima veze sa tim? Te baklje su zapaljene ispred ambasade Crne Gore. Pominje se da je tu deo navijača i obični građani su došli sami da izraze svoje revolte. Sad onakva koreografija dimnih bombi, znači dima u različitim bojama, to možda nije bilo mesto za navijački protest, možda je neko od lidera... Zašto vas to pitam? Zato što mi se čini da nalazite opravdanje zašto se to desilo. Dakle, razlog zbog kojeg se to desio bi možda mogao da bude opravdanje za neku vrstu nezadovoljstva. Povod za protest sam je... Ali način? Da, povod za protest je apsolutno opravdan način. Mislim da to nije, može se reći da nije bilo baš mesto za takvu jednu koreografiju, za divne bombe, za pirotehnička sredstva. Ipak je to veoma ozbiljan protest. Čak se na taj način, ukoliko se na taj način iskaže neko neslaganje sa tom odlukom, čak se devalvira se i samo ideja protesta i okupljenja. Građani su trebali veliko broj da se okupe ispred ambasade, da poruče, da ostave jasnu poruku da se to neće dobro odraziti na građane ne samo Srbije, već i Crne Gore. Sad, ta koreografija, znači to nije, to je tajna, mogu se reći, navijačka jedna scena u sred Knez Mihajlova, apsolutno nije primerena ovakvom protestu. Da, trebalo je već na neki drugi način to regulisati i policija trebala brzo da reaguje. Ja ne znam da li imamo neke možda upućene privedene, mada samo po sebi tu je samo došlo do narušavanja javnog reda i mira, tako da ne znamo da ćemo imati neke možda konkretnije neke prijave. A da li je u stvari ovo ta opasnost? Dakle, kada svi koji se slažu sa razlogom izražavanja nezadovoljstva kažu pa neka, vidite šta se desilo u Crnoj Gori, pa neka ljudi pokažu da su nezadovoljni time. Pa dobro, možda je to malo žustrije, ali ipak reč je o momcima koji su mladi, koji su nezadovoljni, koji hoće da brane Srbiju, je li tako? Znači sve pod okriljem patriotizma.
I onda se prelazi ta granica ubrzo. Imali smo, nakon one specijalne operacije, tako hapšenja one grupe koja je navijače stavila iza sebe ili ispred sebe, oko Belivuka i ostalih, imali smo jedan period tišine i mira u suštinski i to, ovo se očekivalo da će se dogoditi. Meni šta se ne sviđa ovde, Jovana? Meni se ne sviđa zato što, zašto se navijači bave politikom? Znate, navijači su organizacija koja se bavi sportom, utakmicama, protestuju protiv sudija, protestuju protiv pravila u fudbalu. Zašto navijači imaju potrebu da iskazuju oni neko nezadovoljstvo vezano za šta radi crnogorska vlada, uslov mene baš briga, mi ovde moramo da vodimo računa o sasvim nekim drugim stvarima. Prema tome, to je ona ivica žileta na koje se kreće te grupe okupljene pod navijačima ili sa navijačima i koje vrlo često na toj ivici žileta gurnu navijače u neki proces koji mi ne bi volili da se događa. To je, nema potrebe da se navijači na ovakav način bune protiv neke odluke nekog crnogorskog ministra ili predsjednika vlade, ali je sam čin koji je urađen na ulicama jasna poruka. Kome? Jasna poruka i našim vlastima. Koja poruka? Da smo tu. Oni neće da kažu da su tu, znate... Kome to poručuju? Ima tu mnogo... Ministru policije, predsedniku, premijerki, kome poručuju? Poručuju režimu, da ja budem precizan sasvim. Poručuju režimu, oni su bili zbunjeni onim operacijama i merama o kojima sam malo pre govorio i sada odjednom njima se pruža dobra prilika, valjda je danas taj derbi ili kako to treba da bude, i dobra prilika da sad oni iskažu. Obično su oni iskazivali to u ruralnim delovima negde Beograda, tamo onda oko stadiona i tako dalje. Ovog puta su ušli u sam centar grada. Što daje za potrebu da analiziramo zašto ste došli baš u centar grada? Tu je ambasada, jeste crnogorska. Pa dobro, to je objašnjenje zbog lokacije ambasade. Ali zašto ste vi došli sa tim stvarima? Vi ste znali da će te dimne bombe izazvati paniku kod građana i to je bilo juče u Knez Mihajlova. Dakle, to je jedna poruka, rekao bih, da opet neke snage unutar ove druge navijačke grupe koriste navijače za slanje nekih poruka vlastima u svakom slučaju i misli da će vlasti prepoznati u ovome šta je to. Juče je predsednik rekao da treba da napravimo razliku između navijača i kriminalaca. Dakle, da nije reč o uhapšenim navijačima Partizana, nego o grupi koja se krila pod okriljem navijača. Tako je, predsjednik je lepo ušao u tu problem. Kako, ali kako to da napravimo? Koja je razlika, dakle, ajde da uzmemo najbanalnije nešto što deluje danas banalno, a to je na zadovoljstvo navijača bilo kog kluba u sred Knez Mihajlove. Dakle, da li su oni nezadovoljni navijači koji protestuju zbog toga što im se ne dopada šta radi Krivokapić u Crnoj Gori, ili biste ih nekako drugačije nazvali? Ja bih drugačije rekao. Ja bih rekao da se i unutar svih navijačkih grupa zapravo uvukao neki crv, ja bih ga tako nazvao, uvukao neki elemenat koji vuče navijače stalno od onog problema s kojim oni treba se bave, nismo zadovoljni klubom i tako dalje, i da tu očito da i ovoj grupi koja je juče napravila postoje neke snage koje su ih odvukle. Navijači su masa, vidi, navijači su masa koja krene... Ko tu masu vodi, politički? Verovatno da stoje neke parapolitičke, moguće parapolitičke snage koje žele zapravo da pokažu da su još prisutne. Ja sam tako shvatio ovu poruku. Mi smo tu, evo, mi možemo u sred Beograda da vam upalimo Beograd, vi nam ništa ne možete i tako dalje. To je ekstremno čitanje poruke, jer ja to gledam kao pripadnik službe, kako bi gledao. Naravno da će drugi ljudi gledati to sa neke druge strane, ali kad pitaš ko to može da ih nagovori na takve, nikakve akcije navijača koje nemaju sportske motive, nisu slučajne. Neko njima koordinira i evo sad se to pokazalo da određene bande koje su bile unutar jedne grupe navijača su zapravo navijače samo koristile kao leđa da oni mogu da... Ko je koordinirao onda tim? Je li nam danas kristalno jasno ko je koordinirao grupom Veljka Belivuka? Sasvim je jasno i to je predsjednik sinoć i nagovestio kad je rekao mene su izdali neki u koje sam mnogo verovao. Oni su upravo vezani i za prisluškivanje i vezani za
za nagovaranje. Tu se radi o državnim sekretarima, o visokim funkcionerima MUP-a. Da li ima nekih političara posebne vrste, sem ako Kokezu ne smatrate političara i tako dalje. Ali evo, to su te snage koje vrlo verovatno povlače ovakve poteze. Dobro, se slažete sa tim? Slažem se sa gospodinom Spasićem. Reč je, znači, opet, to je samo taj sinoćna, mislim, sinoćna, ovo što gledam posle mjeseci po dana, je samo taj dokaz da se jednostavno su visoke državne strukture zapravo upravljaju navijačkim grupama. Sad imamo to konkretno djelo i naravno se očekuje, znači, etiketiranje i hapšenje odgovornih za to iz državnog vrha. Sad imamo hapšenje dva čoveka koja su prenosila naređenja ovoga, jednog iz UKP-a i drugog isto iz policije, Papića, tako to su ljudi koji su ipak prosleđivali naređenja, oni koji izdavaju naređenje, još ne znamo ko je to i da li će biti procesuiran. Druga stvar, navijači, hteli mi to da priznamo ili ne, su i bili ogroman politički faktor poslednjih 20 i nekoliko godina u Srbiji. Tada je, s krajem 90. godina, praktično su oni, da kažemo, neku ruku otrgli kontroli i počeli su da rade, počeli su da se bave poslom koji je do tada bio strogo pod državnom, da kažemo, država nije dozvoljavala da se na takve grupe, znači da se ojačaju, da se razmašu. I imamo, s kraja 90. znamo da su navijačke grupe postale moćan politički faktor kada su pre 6-7 meseci u oči smene Miloševića svakodnevno protestovale, tukli se s policijom. Naravno da je bila drugačija klima, niti policija nije bila tada raspoložena previše da interveniše u tim akcijama i kasnije imamo... Dobro, ali uvek su se krili nekako iza nekih manjih klubova. Tako, međutim... Sad, otkuda se kriju između, iza Partizana, tako velikog kluba? Tako je, ali imali smo pre svega ta 90. su bili navijači Crvene zvezde i tada su i kasnije u prvoj polovini, znači od 2000 do 2010. godine su ti navijači se bavili, da kažemo, nekim ipak sitnim kriminalom, dilovanjem narkotika i to u manjim količinama. A sada, poslednjih 5-6-7 godina, imamo tu eskalaciju, znači imamo eskalaciju bavljenja kriminalom od strane vrha tih navijačkih grupa i upravo je sada posredi borba kako bi se jednostavno takvo nešto, tako neka stvar pojava sprečila. A šta je u stadionima toliko interesantno? Mislim, pričali smo dosta o tome, ali... Tako što vi samo pogledate tribinu, tu imate 10-15 hiljada ljudi, to je jednostavno masa, to je praktično, čitajte, vojska koja je pod tom strogom hijerarhijom kao što ima državna struktura hijerarhiju, znači zna se ko komanduje tom ekipom, ovde čak komanda moćnije su vođe surovije, tako da imamo, ja videli smo poslednjih 2 meseca ova grupa koja je uhapšena, grupa Velje Nevolje, jasno se znalo ko je tu bog i batina, znači niko nije mogao da pomisli da odbije naređenje, znači to je jedna moćna vojska i videli smo šta su oni sve radili, oni su praktično postali jači od države, radili su gradu šta god su hteli. Tako da to je ta opasnost. Dobro, ali da vam kažem nešto, ja sam sigurna da ćete se vi složiti sa tim. Dakle, da bi neko radio šta želi, njemu mora da se gleda kroz prste od strane nekoga iz vladajuće strukture ili institucija, policije i tako dalje. Pre svega što radili su imali snažnu zaleđenu u najvišim državnim strukturama. Znači, znamo sad da se pomenje da su oni hapšeni, pa im je naređivano da se oni puste. Imamo svedočenje tog jednog komandira da je mu je Dijana Hrkalović rekla, naredila strogo da hitno pusti ljude koji su uhapšeni sa oružjem, nelegalnim oružjem posadu, tako da imamo te neke pojave koje su... Ali šta se čeka? Juče je rekao predsednik, čekamo tužilaštvo, ja neću da izigravam nikoga ko na bilo koji način utiče na rad institucija. Dakle, šta se čeka ako kažete, znamo da je Dijana Hrkalović radila to i to, znamo da je taj naredio to i to i ti ljudi su potpuno slobodni. Dakle, mi to znamo tako što pišu o tome mediji. To je pitanje svih pitanja šta se čeka, to niko ne zna danas u državi šta se čeka. Pa ja lično ne znam šta se čeka. Jel vi znate šta se čeka? Da. Naravno da znam, mislim, sasvim je normalno da se čeka. Šta se čeka? Znate li vi šta znači uhapsiti visokog državnog policijskog funkcionera? I sada vi imate jedan podatak kojim pokušavate da otvrdite i došli smo do tih navijača i svega toga, ali vi imate podatak da tu, recimo, se jedan od tih lica koji se spominje da bi mogao zameniti ovog bandita, nalazi u Dominikanskoj republici. Znači, vama je umešan strani faktor. Sad vi ne žurite. Vi sad postavljate pitanje. Ako si ti slušao predsjednika države i imao te papire njegove, kome si ti to davao? Jesi ti to davao samo tamo gde si trebao? Zašto si čuvao?
i tako dalje. E, zato se čeka, vi mi još, znate li koliko je to, pa neće oni svi da kažu, jeste, ja sam išao u američku ambasadu ili u DEU ili FBI i nosio ti podatke. Znam, ali ti isti ljudi sede i gledaju medije gde se sad mi po medijima analizira kao ja, pa ovaj rekao... Pa najgore kad mediji vode istragu, znate. Pa ne, ali zato vam i kažem. Ne čeka se ništa. Odmah ti kažem, ne čeka se ništa. Sad je predmet kod vezano, recimo, kad govorimo o tom prisluškivanju, koje je neposredno vezano za ovo, dakle, koristili su kriminalci državne resurse, jednostavno to je sad kod tužioca koji sad treba da lomi tužilac optužene, odnosno one koji su prijavljeni kod njega, on njih mora da lomi, on mora da nađe unutar njih i svedoka saradnika i zaštićenog svedoka i da pribavi tonu i tonu dokaza i to je problem. Ko je dakle, taj čovek koji je juče u prvom osnovnom tužilaštvu osuđen na godinu i pet meseci zatvora, vođa Partizanove navijačke grupe Alcatraz koji je priznao krivicu i sklopio sporazum sa sudom. Kako pišu u beogradski mediji, taj čovek u policiji ima debeo dosije, već je osuđivan za slične prestupe, izazivanje nereda, nasilje. Dakle, kako se prave i zašto se prave nagodbe sa onima koji su počinili krivično delo? A to je odlično pitanje koje protiče iz onog malo pre što si postavili pitanje. Kad govorimo o navijačima, oni isto grupa navijača, navijači nisu samo oni koji idu da bukače tamo u utakmici da psuju sudiju ili da određuju. Navijači su tržište. To je ogromno jedno tržište za razno razne poslove. Evo sad se to otkriva. Da, recimo, imali i jedna objekat ili nešto u zemlji gde navijačka skupina okupljena oko ti navijača nije organizovala obezbeđenje. Te veliki. To je ogroman novac. Da ne govorimo o dilovanju droge. Vi među navijačima, među tom skupinom, izlačite klince koji će za vas dilovati drogu. Znači, vi imate ponudu. Vama se navijači tamo stave na onu tribinu, a vi samo imate ponudu, kaže, ovog, uzmite ovamo. Znači, vama se kao na nekoj berzi rada tog crnog tržišta pojave ljudi koje vi možete da izlačite i od njih pravite ovo. Što se radi, što se tiče ovoga, on je evo klasičan jedan primjer gde naše sudstvo, pa čak i tužilac, ne postupaju, on je čovjek postigao dogovor, on će sad, ali ne postupaju pravilno. On je dobio kaznu, primjer radi zatvora, nanogica, bilo šta. Ne, on mora da dobije, ako nema u našem zakonu, to se za dva sata dobije, da više ne sme nikada priđe na 20 km od stadiona, primjer radi. Znači, to je englesko... Dobro, ali znaš što možda tom čoveku ništa nije moglo da se dokaže? On je... To je ono što si pitala, zašto se čeka. Sad vi morate da nađete ili nekoga, ili da nađete predmet neki, nađemo je oružje. Za oružje svako kome naje. Ali ti moraš sada da povežeš i da kažeš, čekaj da ja vidim šta je ovaj čovek još uradio, odnosno kakva je njegova veza sa tim. Jer ako neko drži pištolj, a bio već osuđivan, dakle on nema strah od toga. Ja držim ponovo pištolj ako sam bio na robiji. Znači, on je imao određeni zadatak, cilj i zašto je taj pištolj trebao njemu da koristi, kako da ustanoviš ako ne znaš, nemaš nekoga ko će to da objasni sa tobom. Da, ali ajmo do Novog Sada. Dakle, juče u Novom Sadu na meti napada bio je Dalibor Bogdanović, kažu, bivši policajac i nekadašnji komesar za bezbednost fudbalskog kluba Vojvodina. Pa sad vest glasi ovako. Policija je blokirala ulicu zbog sumnje da je u zgradi u kojoj živi bivši policajac postavljena eksplozivna naprava. Pre dve godine pod njegovim džipom je eksplodirala bomba, a posle strašne eksplozije amputirana mu je leva potkolenica. Ko je Boća i zašto je ponovo meta Boća? Jel imate neka saznanja? Tako ga zovu? Da, ne znam, konkretno saznanja. Međutim, pretpostavljam da taj čovjek sigurno dobro zna komu je preti i komu je opasno, komu ugrožava sigurnost, ko je pokušao da ga ubije. Tako da imamo jednu situaciju praktično čistu. Imamo tu eskalaciju nasilja. Vidimo da smo imali pre dve godine, pre dva meseca veoma turbulentno dešavanje u policiji Novog Sada, gde je smenjen načelnik policije, kako se zvao, beše Šobić, tako, smenjen načelnik Šobić i to već se u medijima imali smo navode o nekim krivičnim delima koje su dešavala, znači stavljanja u fioku teških krivičnih optužbi, znači krivičnih prijava. Tako da, očigledno, sad imamo rasplet posle određenih hapšenja, znači protekle dva meseca, imamo sad nove grupe pokušavaju da zavladaju tim trenom. Pa da, ali evo šta piše. Kaže, tokom akcije u samoj zgradi policajci su pronašli i uhapsili 27-godišnjeg Đ.M. koji je pokušavao da pobegne. On je
iz Zemuna i kako pišu mediji, pripada jednoj od frakcija navijača Partizana. I kod njega je pronađeno oko kilogram eksploziva sa detonatorom. Pa to je ono što je veoma indikativno da je policija i u Novom Sadu počela da radi svoj posao, jer je godinu dana praktično nisu radili gotovo ništa. Tako da to je cijela indikacija da je počelo da se jednostavno ovo operativno, da se slučajevi rešavaju. Mislite, namjerno nisu hteli da rade ništa? Apsolutno. Sad imamo tu priču i sada, naravno, policija zna koje navijačkoj grupi pripada taj čovek i oni mogu da nađu, znači samim tim pripadnošću te grupi mogu da nađu trag o eventualnom otpravom motivu ovoga napada. Znači, čovjek je očigledno s kilo eksploziva, možete da dignete pola zgrade u vazduh, kamoli da čovjeka nekog raznesete, što je veoma, to je ogromna količina eksploziva. Recite mi, kad se u medijima odlučuje da se napiše GM, odnosno inicijali, a kada se odlučuje da se izađe sa punim imenom i prezimenom? Uvek se izlazi sa inicijalima, jer jednostavno taj čovjek je trenutno ima status osumnjičenog. Ako mi kažemo da je taj neki GM i ako bi mu napisali cijelo ime i prezime, on apsolutno može da nas tuži i da uzme... A isto koji Dijana Hrkalović, recimo. Naravno i to. Ali te kada policija izađe sa saopštenjem i obelodani cijelo ime, znamo svi da dobijamo saopštenja, znači Ministarstvo unutrašnjih poslova, gde se upravo ovako stavljaju se inicijali tog osumnjičenog. Ako neki državni funkcionar izađe javno i kaže saopšti imena, tek onda smemo da stavimo to ime. Puno ime prezime. To saopštimo ministra policije, on je taj imao status osumnjičenog. Ako i postoje bomba, znači imamo nađene taj GM i nađene eksploziv. Znači tek treba da se dokaže da li taj GM, taj eksploziv treba da postavi, da ga aktivira, ili je možda tu imao neku drugu ulogu u tom slučaju, ili je možda imao nikakvu ulogu u tom slučaju, tako da on bez problema može nas da tuži. Mislite da se ne stavlja bez veze čoveku koji nosi eksploziv i detonator, puno ime i prezime u medije, da mu ne biste naneli štetu. Da, ne stavljamo mi, ali stavljamo onda kada se policija o tome oglasi. Dobro, pa ne, razumem, nego vas pitam. Jer to je vrlo često pitanje. Ne mogu meni da rade nešto što policija ne radi. To je cijela poenta. Znači, kad se neki izlazi načelnik iz Novog Sada ili načelnik neki funkcionar policije za Srbije i to saopšti, onda saopštemo mi. Ne može se očekuje da medije rešavaju nešto što policija nekad ne može, nekad ne želi da reši. I kada smo pogledali naslovnu stranu Kurira, onda imate naslov slobodnu fotografiju Marije Milošević, ukinuta poternica za Marijom. Na Čedu je, pročitat ću još jednom, pucala jer je mislila da će joj kidnapovati oca. Postupak koji se vodio protiv nje zbog toga što je 1. aprila 2001. godine pucala u dvorištu Mir je zastareo. To znači da Marija može da uđe u Srbiju kao slobodan čovjek. Sad, nevezano za Mariju, jedan klasičan slučaj slike prilike sudske prakse, znači zastara slučajeva, odugovlačenje procesa, nemogućnost dovođenja osumnjičenih i svedoka na lice mesta. Ne znam da li je za njom postojala poternica. Postojala je poternica, pa evo novinari su išli da slikaju mesto gde živi. Ono što je poznato, što je u javnosti do sada bilo, da je kada je Milošević na kraju uhapšen, on je ušao u toj kolonu blindiranih vozila. Kad je ta kolona krenula, Marija izvadila pištolj i ispalila nekoliko hitaca u pravcu kolone, tako da praktično je pucala na službena vozila, znači da se neko drugi... Čedomir Jovanović kaže da je pucala u njega. Vrlo moguće. Znači, pomenje se da je ona pogodila jedno policijsko vozilo. Da li je Čedu htjela da ubije ili ga je promašila, to je sad, to se ne zna. Da neko drugi to uradio i pucao na policijska vozila, on bi vjerojatno bio osuđen na bar 7-8 godina na robije, a ovako imamo jednu zastarelu. I sad, evo, šta je zastarelo, da to kažemo gledaocima. Dakle, inače se krivični postupak protiv Marije Milošević vodio... Sud još uvek, moramo da budemo precizni, nije doneo formalnu odluku o tome i još uvek nije obustavio postupak, ali će to učiniti vrlo brzo s obzirom da je zastara nastupila 1. aprila. E sad, na teret su se stavljala krivična dela nedozvoljenog posjedovanja oružja i ugrožavanja sigurnosti više ljudi, među kojima je bio i Čedomir Jovanović. Sada Marija Milošević nema više tu poternicu po kojoj nisu mogli da je pronađu, nisu znali gde je i može da se vrati u Srbiju kao slobodan građanin. Ne bi ona bila izuzetak, znate. Praktično koriste se zakonska sredstva da je stvar zastarela, da više nema nikakvog elementa da bi se vodila neka istraga protiv nje. To sleduje verovatno i za njenog brata
Marka Miloševića. Pretpostavljam da će i tu se pokrenuti postupak. On je optužen opet za neku testeru i tako dalje, da je pretio nekog da će ga preseći nekom motornom testerom i tako dalje. Ono što je bitno u ovakvim stvarima, ovaj mali preslučaj je jako interesantan, kad postavljaš pitanje, Jovana, kažeš pronađen eksploziv. E sad, mene kao neko ko se bave obaveštajnim radom, uopšte ne zanima, ovog čoveka ćemo mi da vidimo, on vrlo dobro... Vraćate se na Novi Sad, jel? Da, on vrlo dobro zna zašto mu se postavlja eksploziv. I ako ne kaže policiji, to je njegova stvar. Ali ja sad postavljam pitanje, a gde je ovaj nabavio eksploziv? Komu ga je dao? Odakle, iz kog magazina? Eksploziv ne može tako da idemo u samouslugu i da kupimo kod deterdžent. I tako da je. Prema tome, to su pitanja zašto se usporavaju i zašto idu sporo ovi postupci. Znači, sada pravo jednoj službi sleduje da ustanovite, ako se pojavio kilogram eksploziva, jer taj eksploziv da nije postavljen tu, našao bi se ovde negde u Beogradu, moguće da bi poginula neka deca i tako da je. To su, evo, ti slučajevi u kojima ja mislim da mi vest je jedno, a mi odmah očekujemo sad da se sve otvori. Međutim, policijski rad je veoma dugotrajan za ta pitanja. Ovde kod Marije Milošević niko ne to ni da radi, ja lično mislim. Tako da to je jednostavno sabotiran slučaj. Mi smo imala je poternica. Znalo se da je u Crnoj Gori. Pa zašto je nisi tražio ti Crnogorci isporuče? Mislim, sasvim logično pitanje. Građani bi rekao, ej, pa znači na naše poternice niko ne reaguje. Dobro, odgovorite mi na pitanje. Pa evo, upravo to što mi često puta imamo takve situacije u kojima postoje pitanje zašto ne reaguju na naše potrebe. Evo, mi smo imali poternicu za ovim Johnnyjem. Je li moguće da su se dogovorile Crna Gora i Srbija da se ne reaguje na tu poternicu koja je izdata za vreme režima bivših vlasti, a ovo je politički slučaj? Jeste li režim novih vlasti, mogu to da ukine? Znači, normalno, kaže, nema više. Prema tome, u takvim stvarima nema dogovora, jednostavno ima ignorisanja takvih poternica. Imamo mi i Crnogorci imaju ovde neke zahteve gde se mi pravimo toše i tako dalje. Mislim da se radi o nekom bivšem visokom funkcioneru koji sedi u Beogradu, Crnogorci kažu isporučite nam ga i tako dalje. Sećate se tog slučaja. Prema tome, kad govorimo, to su ti neki odnosi u kojima se svi prave blesavi i zato nama zapravo ispadaju ovakve dileme koje postavimo zašto se to ne radi. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala što ste došli u Uranak. I ono što je tema kojom se stvarno svi bave 10 dana jeste da li se Milošević na bilo koji način rehabilituje danas u medijima za sve ono što se dešavalo od 90-ih ili se njegovi svi političke loše odluke stavljaju nama ispred nosa i ovim mladima da vide šta je radio. Na kojoj biste vi strani bili? Pa, pre svega, znači, oni koji za istoriju će suditi o tome, postoje, znači, strašne optužbe iz vremena Milošević, pre svega, znači, atentati na politički protivnik. Sećamo se atentata na Ivana Stambolića, koje su... Sećamo se svega, nego je li ga rehabilituju danas ili ne? Rehabilituju i tekako, a pre svega rehabilituju oni koji su posle 5. oktobra postali mnogo gora vlast od Miloševića. Sami ti njihovi potezi, njihove političke odluke su ono što najbolje rehabilituje i Miloševića i, naravno, njegovu su i možda ostali deo, znači, blizak toj familiji. Hvala. Ja imam samo jednu rečenicu, izvini. Ja imam iskustvo, ja sam 2 puta hapšen u vreme Miloševićevog režima, upravo zbog gostovanja ovakvim emisijama gde smo otvoreno govorili o tim stvarima. Ja lično sam ovo sagledao, sve se ovo pokrenulo s tom serijom, sagledao Milošević i njegova ta grupa, oni su prikazani kao loši momci, a ovde su svi dobri momci koji hoće da ga... I mi gledamo tako, ja ne gledam rehabilitaciju, nema rehabilitacije, kakva rehabilitacija, ali gledam, ako ste rešili da zadrete malu istoriju, onda budite objektivni i kažete ko su ovi dobri momci. E, to je za mene problem u ovom slučaju. A nije vam problem što se ne kaže zašto se Milošević hapsi? Zna se. Zna se? Apsolutno se zna. Njemu je bila predočena optužnica, dakle, on se hapsio po nekim dokumentima koje su traženi, ali ako si to sve pokazao tako da on psuje, da ovamo, da ono, taj haos i to, treba si da pokažeš da li je tamo u onom štabu koji je rukovodio operacijom hapšenja Miloševića, možda neko zvalo iz neke ambasade. Zašto? Šta je bio problem da su emisiji pokaže, zove neko i tako dalje. Znači, mi imamo dokaze da je to bilo,
I jednostavno, nemojte prikazivati dobre i loše momke, nego prikazujte istinu. Ovaj čovjek jeste zgrešio, ali da li ste vi to uradili kako treba i objasnite kako ste vi to radili? Da, e pa vidite, dakle, svi tumačimo, to je i bogatstvo filmova i serija, svi to tumačimo na neki naš način i svi tu imaju različito mišljenje. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala što ste došli u Uranak.